Dobrodošli u emisiju Otvoreno. Znate da otvoreno pričamo o svemu što se dešava oko nas. Volimo da pratimo aktuelne događaje, stvari i da utičemo na to da kvalitet života u gradu i za sve naše građane bude na mnogo višem nivou. Zato su tu naši partneri, naši prijatelji, naši sagovornici, sve one koje mi pratimo i oni su tu i za naše pohvale i za naše kritike, ali na jednom istom smo putu, kao što sam rekla, da živimo bolje. Jedni od naših, možemo reći, dugogodišnjih partnera jesu, može se reći, i naše komšije iz EU Info Kutka. Oni imaju mnoge aktivnosti, sad su se naročito aktivirali kada je ovo lepo vreme, pa imaju akcije na otvorenom. Pričamo o dobrim, kvalitetnim akcijama i sad ćemo vidjeti šta nam sve spremaju. Danijela Vučić ispred EU Info Kutka, pre svega dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Dobar dan vašim gledalcima. Kao što sam rekla, uvek nam pripremate nešto novo. Očekujemo od vas jer vi podižete lestvicu, jer stalno nam pravite neka iznenađenja, ali to je uglavnom su neke akcije gde su masovne, gde učestvuju sve generacije, što je za nas sve dobro. Klinci se uvek raduju, ali to jeste na korist svih nas i ne to jesu neke međunarodne akcije gde jesmo deo Evrope. Baš tako, mi se trudimo da naš program bude što češći u kontinuitetu i zapravo što raznovrsniji, da obuhvata nešto interesantno, korisno, informativno i edukativno za sve naše sugrađane i sugrađanke, bez obzira na interesovanja, bez obzira na uzrast, tako da je, kažem, eto, tim EU Info Kutka i uopšte naše EU Info mreže tu da plasira događaje koje možete pratiti na našim društvenim mrežama, dakle EU Info Kutak Niš, naravno uvek smo tu raspoloženi za razgovor u Vožda Karađorđe 5 i stalo nam je da čujemo i mišljenje sugrađana i sugrađanki, da sa njima razgovaramo o mogućnostima kojim se nude u okviru EU programa i fondova, da čujemo njihova neka interesovanja i da dovedemo interesantne goste koji imaju šta da kaže, da u tom smislu podstaknemo onu dobru razmenu znanja i iskustava na različite teme. Tako da, kažem, negde je naš program generalno ka tome usmeren, a zajedno sa delegacijom Evropske unije, čija smo i mi deo kao EU Info mreža, čiji je deo i EU Info Kutak u Nišu, imamo tokom godine i niz nekih kampanja. Neke od njih su zelenog tipa, kakva je ova koju pripremamo i organizujemo već početkom juna. To je Evropska zelena nedelja i u Green Week. To je jedna evropska inicijativa, dakle, inicijativa Evropske komisije kako bi se pred svega zapravo podsjetilo na zajedničku odgovornost svih nas u očuvanju i zaštiti životne sredine, ali i promovisala održiva rešenja. Tako da ova nedelja služi kako bi se ujedinili ključni akteri i ona neguje taj međusektorski pristup i zajedno sa građanima kako bismo negde sumirali rezultate ekoloških aktivnosti projekata iz prethodnog perioda, zatim podsjetilo na neke aktivnosti koje su u toku, ali i zapravo ukazalo na one ključne probleme i izazove koji su tu svakodnevno oko nas i stoje nam na putu te zelene budućnosti. Da, kada kažemo zelena nedelja, zeleni dogovor propagira, da. To jeste nešto jako značajno za sve nas, to jeste nešto gde mi živimo i ono što ostavljamo narednim generacijama. Poslednjih godina se dosta toga priča, ali mora da se deluje, aktivno da se deluje i tu ste između ostalog i vi, jer vaši programi su svuda kada mi aktivno učestvujemo u svima njima, nismo samo posmatrači ili neko kome vi nešto prezentujete, već svi zajedno učestvujemo. Da, i kažem, dodatno u tom smislu i ova Evropska zelena nedelja, jer se raspisuje poziv jednom godišnje za sve aktere koji žele da imaju program i ključna stvar, bez obzira da li su to izložbe, radionice, predavanja, akcije, sadnje, čišćenje i ostalo je,
uključivanje građana. Dakle, Evropska zelena nedelja poziva na hitnost rešavanja određenih ekoloških problema i pitanja koje su zajednička, bez obzira gde živeli. I u tom smislu svaka zelena nedelja ima svoju centralnu temu. Ove godine to voda, odnosno otpornost na vodu. I u tom smislu ćemo, eto, i mi više zajedno sa partnerima se posvetiti i ovoj temi. I sad kad kažemo tu voda, onda zapravo moramo se prisetiti, dakle, i svih izazova i klimatskih promena i zagađenja vode, vazduha, zemljišta, gubitka biodiverziteta, zatim velikih alarmantnih vremenskih nepogoda, suša, poplava i uopšte zagađenja reka kojima svedočimo otišli na bilo koji izlet u okolinu. Dakle, tome mora i treba da se, da se stane na put i u tom smislu je neophodno uključivanje svih na svim nivoima, dakle od tih lokalnih zajednica do međunarodnih partnera. I to je zapravo negde i osnovna misija, kažemo, ove Evropske zelene nedelje, a naše zadovoljstvo da delegacija Evropske unije u Srbiju zajedno sa nacionalnim, regionalnim, lokalnim partnerima, predstavnicima EU programa, predstavnicima ambasada članica organizuje i ove godine program mnogim gradovima širom Srbije kako bi se upravo promovisala i pre svega ove godine možda više upravo ti neki inovativni pristupi u upravljanju vodnim resursima s obzirom na ovu temu, ali kažem uključila i cela zajednica i taj individualni pristup, informisanje građana, edukovanje građana, njihovo uključivanje u ekološke akcije je izuzetno dragoceno i u tom smislu smo se mi potrudili naš EU Infokutak i sa partnerima u Nišu da tako i program u našem gradu usmerimo i oblikujemo. To nije mali i nije lak posao, to se radi duže, to mi vidimo za nedelju dana, ali se priprema mesecima unazad i kao što smo deo evropske porodice, da kažemo člana evropske porodice, priprema se u mnogo gradova, treba da liči jedno na drugo, ali da svaki grad ima svoju specifičnost. Pretpostavljam da se to sada već zna i da to nije jedan ili dva događaja, kao što ste rekli, nego da je cela nedelja i da za svako od nas može da pronađe negde nešto, da budemo aktivni članovi i da stvarno nam vode budu čistije. Da, mi smo prošle godine, čini mi se, oko 10 gradova Srbije, preko 20 različitih aktivnosti je bilo. Program za ovu godinu se finišira, bit će za koji dan i na sajtu europa.rs i onda ćemo i to i mi plasirati, promovisati program u našem gradu, ali, kažem, i u drugim gradovima, pa sad tu možda verujem da će za svakoga biti po nešto interesantno. Naš Infokutak u Nišu ima, će 5-6 nekih raznovrsnih događaja tokom ove nedelje, a zapravo Evropska zelena nedelja, to nismo rekli, počinje na Dan zaštite životne sredine, to je 5. jun i traje do 12. juna, tako da je to period kojim se ova nedelja obeležava u Srbiji. Na nivou Evropske unije, odnosno i tom zvaničnom sajtu EU Green Weeka, to su sve manifestacije koje se održavaju od 29. maja do 1. septembra. Dakle, veći je opseg i taj vremen period i zapravo ove su samo držanje za neke datume, to samo simbolično zapravo i ovde i važno je da se uključimo, da vidimo koji su tu neki novi trendovi, nove inicijative, da se zajedno povežemo, ali uvek treba krenuti od onoga što jesu naše neke svakodnevne životne navike i kada je reč o ovom važnom resursu kao što je voda. Mi smo okupili i naše dugogodišnje partnere i saradnike, tako da u tom smislu očekuje nas program već počev od 5. juna i program u Nišu otvara Ecologic Expo.
I to su naši partneri. Oni su dobili i oznaku zvaničnog partnera, dakle na nivou Evropske komisije, kao događaj koji u okviru programa na nivou Evropske unije. Ovo je druga godina za redom. Tu je mlada i sjajna ekipa okupljena oko Sandra Stanković i profesora sa Visoke akademije strukovno-tehničkih studija. Zapravo mislim da Ecologic Expo ove godine će biti održan 5. juna u Tvrđavi i prošle godine je bio u Tvrđavi i to je bila sjajna prilika za jedan, možda defile i svih koji su u temi ekologije, održivog razvoja, zaštiti životne sredine. Ove godine se ekipa pažljivo bila ka tome da budu usmereni na ono pitanje vode i očuvanje voda. Mislim da je to i zasebna tema za Sandru ovde da predstavi ko je sve tu i sa kojim razlogom, ali eto, ja mogu samo reći da ovaj događaj zapravo podstiče na ovom našem lokalnom nivou sve ono što je misija Evropske komisije kroz EU zelenu nedelju. Dakle, okupljanje predstavnika industrije i organizacija i obrazovanja i medija i građana kako bi se zapravo predstavila i ujedinila i razmena znanja, informacije, praksi, kao što već rekoh. Tako da mislim da će to biti zanimljiv dan u Tvrđavi tog 5. juna i za svakog opet po nešto. Iskustvo od prošle godine je jako lepo i verujem da će se u još većem obimu ova aktivnost sprovesti ove godine. Naša Infokutak će takođe imati svoj štand gde ćemo pričati opet i o mogućnostima kroz EU fondove za zelene teme i inicijative. Tako da, eto, Ecologic Expo nam u Nišu otvara zelenu nedelju, a nastavlja se i kroz neke druge aktivnosti istog dana u okviru našeg poznatog ciklusa naučno-popularnih predavanja, Zeleni kutak znanja. Imamo predavanje koje je baš posvećeno ovoj temi i glasi prirodom inspirisanim rešenjima ka zdravim gradovima. Tako da se radujemo što će sa nama biti docentkinja Anja Ranđelović sa katedre za hidrotehniku i vodno-ekološko inženjerstvo Građevinskog fakulteta u Beogradu. Dakle, mi smo svi svesni sa kojim se problemima građani suočavaju u urbanim sredinama, i toplotna ostrava, poplave, suše, kvalitet vazduha, vode i ostalo, ali sada je pitanje na koji način sve to utiče na javno zdravlje i koliki je udeo, koliko je to sve povezano sa upravljanjem vodom u gradovima. Upravo kako do zdravijih gradova, kroz prirodom inspirisana rešenja, tu je, kažem, Anja da nam predstavi i pojasni. I još jedna zanimljivost je da je Anja zapravo i deo jednog međunarodnog tima, odnosno međunarodnog projekta, ovo koji je u okviru Horizon programa, gde građani zajedno sa ekspertima planiraju i mere efekte upravo primene prirodom inspirisanih rešenja. Tako da, eto, to će biti prilika da nam se predstave, da čujemo nešto novo, drugačije i najzad da možda i mi krenemo ka primeni nekih od tih rešenja koje su se već pokazala kao dobra praksa. Tu nam je i zeleno nagrađivanje. Dobro. U saradnji sa našim... To je posebno zanimljivo za građane. Jeste, i prosto to je jedan kontinuitet sad već tu imamo sa našim dragim partnerima iz aplikacije City & Me. Verujem da aplikacija sada već onako naši sugrađani, s obzirom da imaju, da kažem, tu je taj ekskluzivitet da je koriste. Jeste. Dobro, sad se uvedi u nekim drugim gradovima. Ali mi smo prvi. Jeste, prvi i u tom smislu već postoji lepa praksa, interesovanje i mi zajedno, kažem, sa njima svakog meseca organizujemo zeleno nagrađivanje. Ovog puta junsko je u kontekstu zelene nedelje, ali suština je ista, da se građani nagrađuju za svoje zelene aktivnosti, da li je to pešačenje ili vožnja bicikala, dobiju nakon određenog broja koraka, odnosno pređenih kilometara, dobiju digitalni token, onda njega mogu razmeniti u prodavnici ove aplikacije i biti nagrađeni nekim simboličnim
našim brendiranim EU za tebe nagradama. Ali ipak korisnim, naročito za takve aktivnosti, baš možda tako. I zbog vode, i zbog tako, to su tematske nagrade, pa onamo one kamperske šolje, kačkete, rance, kabanice. Sve što nam je neophodno za možda provođenje u prirodi ili pešačenje ili vožnje bicikla. Tako je, da bi bili još motivisani da nastavite sa tim. Tako da, eto, to je takođe planirano. Zatim, od 6. juna krenut ćemo sa objavom jednog interesantnog fototakmičenja i to u saradnji sa Udruženjem za prirodu i društvo Multivox. Oni su prošle godine krenuli jedan sjajan festival, zeleni festival koji se zove Circle Art. Planiraju ga i za ovu godinu, a 6. jun biće prilika da Evinfo Kutak zajedno sa Multivoxom najavi i to fototakmičenje koje ima poziva sve ljubitelje fotografije da eto kroz ovu formu izraze neko interesovanje na neko tema vezanih za zaštitu životne sredine. To će sve lepo biti i sve propozicije pojašnjene i objavljene počev od 6. juna i eto lepa prilika za sve koji vole fotografiju da učestvuju u tome jer ih onda na otvaranju ovogodišnjeg Circle Arta očekuju i novčane nagrade za pobednike, a sve koji se baš ne usuđuju, tu su izložbe tih radova u kojima ćemo uživati tokom leta u Nišu, ali još tri grada na jugu Srbije. Takvu vrstu aktivnosti i gde možemo i sami da učestvujemo vole naši građani, to i sami znate, iz godine u godinu se pridružuje sve više ljudi i svih generacija, kao što znamo, kao što kažete, ako ne slikamo, onda dođemo bar da vidimo te fotografije, da razmenimo iskustva i da se družimo, ali kao što smo rekli, to povezivanje različitih sfera iz različitih oblasti ljudi, to jeste jedan od vaših zadataka i tu se mi nalazimo i to jeste jedan od ciljeva. I misija. Apsolutno i vaša. Apsolutno i evo i posljednji događaj je opet u tom duhu povezivanje i razmene, ovog puta francusko-srpske. Tako da ćemo mi 6. juna od 13 sati smo planirali jednu infosesiju u okviru našeg ciklusa Pitaj me bilo šta o EU podršci i ovog puta bit će fokus na aktuelni konkurs Eko opštine. Tu je zapravo cilj razmene i širenje dobrih praksi o održivom razvoju iz četiri, da kažem, tema. To je održivo upravljanje otpadom, vodama, zatim energetska efikasnost i održiva urbana mobilnost. To su, da kažem, teme koje pozivaju i podstiču sve opštine širom Srbije da primenjuju ta rešenja na svoje teritoriji. Ovaj konkurs sprovode zajedno ambasada francuske delegacije Evropske unije u Srbiji. Zanimljivo je da je ovogodišnje na treći po redu konkurs, odnosno takmičenje, otvoreno do 7. jula. Dakle, ima i dovoljno vremena i onda će to biti prilika da pričamo i o onome što jesu, da kažem, negde uslovi samog konkursa, zašto će nam biti tu direktorka Francuskog instituta, ali i da čujemo iskustvo korisnika, tako da će sa nama biti direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Zlatibor. I znači, jer je opština Čajetina uz Novi Sad prošle godine dobila nagradu za održivo upravljanje vodama. I onda je super da čujemo njihovo iskustvo i da, eto, u tom smislu pružimo dodatne informacije pre svega opštinama, ali i školama koje mogu da učestvuju u ovom konkursu i da ih ohrabrimo da učestvuju u ovoj godini i da nadam se kada bude novo proglašenje pro pobednik imamo više opština sa juga uključenih i među nagrađenima. Koliko smo sada već, šta kaže vaše iskustvo u odnosu na ranije godine, osvešćeniji i da vidimo da je to moguće, da to nije neki bauk da mi pripremimo neki projekat, pa da to prođe i da neku vrstu sredstava uložimo u to nešto što jeste korisno. Da to nije nešto što dobija neko tamo treći, drugi, nego su to ljudi oko nas, kao što kažete, opštine koje su i manje od nas i možda manje bile spremne ranije, ali su imale ljude koji jesu bili spremni na to. Šta vam kaže povratna informacija? Pa negde kada vi vidite građane koji onda prisustvuju, onda vi vidite da je zapravo ta tema prosto izuzetno aktuelna i da su to stvari koje se zaista, mislim da je u
nekim segmentima je, možemo skroz slobodno reći, alarmantno stanje u životnoj sredini i da mi stalno pričamo da je neophodno hitno reagovanje, ali mislim da ljudi postaju svesni, da mnogo projekata već inovativnih rešenja već postoji, tako da s te strane su ljudi ujedinjeni i kreću se tom putu, prosto shvataju koliko je ozbiljno situacije i kroz svoj neki opseg delovanja daju rešenja. S druge strane, onaj put pred nama je takođe ozbiljan i veliki i mislim da se svaki korak na tom putu računa, bez obzira koliko mali, veliki on bio, i da su ovo inicijative ili kampanje koje su tu pre svega negde za podizanje svesti, ali da Evropska unija konkretno kao lider u zaštiti životne sredine i kao podrška i Srbiji na tom putu u ustanovljavanja standarda, odnosno unapređenja i uslova i prosto tog dostizanja standarda Evropske unije. Tu ja bih pomenula i naš portal eumogućnosti.rs, gde su između ostalog zastupljeni sektor zaštite životne sredine i gde se mogu videti aktualne u svakom trenutku koje su mogućnosti, bilo da ste opština ili preduzetnik ili organizacija, konkretno i u oblasti zaštite životne sredine, ali i u drugim sektorima, i takođe tu su izlistani svi aktualni pozivi, a ovo tako da možete videti šta, tako da kao organizacija ili preduzetnik na koji način možete da doprinesete. Ali svakako možemo da ohrabrimo sve i da to, kao što smo rekli, nije nemoguće da pogledaju čitavu lepezu ponuda putem sajta, ali i da vaša vrata jesu uvek otvorena za savet, konsultacije, dodatnu informaciju, kao što ste rekli, tu ste u centru i ljudi koji prolaze sada već znaju da ste uvek aktivni i da možete na svaki način da im pomognete. Tako je, i kažem, eto, zajedno smo zaista jači. Mi ćemo ovaj program celokupan, ovo što sam ja sad predstavila, da krenemo narednih dana i da promovišemo i na sajtu europa.rs i na našim društvenim mrežama, dakle eoinfokutak Niš i Facebook stranica i Instagram stranica, ko kako voli, tu za sve naše stalne pratioce, oni su verovatno i na našoj mailing listi, tako da prvi dobijaju sva ova obaveštenja. Naravno, tu ste i vi, da sve to još detaljnije, kažemo, o ovim programima pričamo i da motivišemo ljude da dođu, da se više informišu, onda kad imate više znanja, onda imate i više mogućnosti. Uvek. Zato ste tu vi, kao što ste rekli, saradnja sa svima iz grada, iz regiona, mediji vam znače, to znate uvek, mi vas pratimo i na jednom smo istom putu da dođemo do svakog doma i da do svakog čoveka koji jeste zainteresovan ili da ga možda evo baš ovom prilikom zainteresujemo. Hvala vama na podršci, kažem, eto, ujedinjujemo se na tom putu, ali opet da podstaknemo i na individualan doprinos koji u ovoj temi svako od nas može kroz zaista jednostavne i svakodnevne navike da promeni. Evo sada zajednički još jednom da ih pozovemo od 5. do 12. Da, od 5. do 12. juna, Evropska zelena nedelja, za svakog po nešto, pratite nas. Sigurno, znači, otvaranje u tvrđavi, sve je tu negde u centru, cirkulišemo, družimo se, sve generacije, ali radimo da zelena nedelja postane zelena godina, da mi budemo svi onako čisti i da ostavimo zeleniji Niš našim nekim narednim generacijama. Nego šta, baš tako. To je sve moguće, tako? Da, radimo na tome svi. Puno hvala na ovom razgovoru, tek smo onako malo zainteresovali. Ja mislim, pratit ćemo vas kao što smo rekli, tek ćemo pričati o konkretnim danima i o konkretnim događajima, ali tu ste vi i onda pratimo vas, znate da vas i hvalimo i kudimo kada nešto možda nije, ali spremni ste na to. Samo napred. Hvala još jednom na razgovor. Hvala i vama na prilici. Hvala i vama, dragi gledalci, kao što ste čuli i videli. Pričamo o tome da nam bude čistiji, zeleniji grad, da nam vode budu čistije. Podizanje svesti, to jeste jako važno, a naši partneri, naši dragi gosti, EU Infokutak, pobrinuli su se da od 5. do 12. svi zajedno učestvujemo u zelenoj nedelji, Evropskoj zelenoj nedelji. Svi ćemo se potruditi, a svuda po gradu će biti punktovi gdje mi možemo da učestvujemo. Do tada ima još vremena, ali spremni smo, eto, zelena nedelja nas čeka od 5. do 12. juna. Hvala na pažnji i budite i dalje uz Radio Televiziju Bellamy. Prijetno! Thank you.